Evo, sada ćemo da uradimo znači, sabiranje i oduzimanje brojeva. U konkretnom slučaju ovde je sabiranje brojeva dvocifrenih. Ovo je učiteljica uradila za svu decu i dokaz je da učitelji nisu ludi, deca nisu glupa, nego je protokol. Znači, taj program je pogrešan i učitelji se zaista snalaze kako god umeju i znaju. Mi imamo fenomenalnu učiteljicu Sanju, žena se trudi maksimalno. Ovo je šema koja se daje deci. Vidite kako je to lepo napravljeno. Daje se deci i napiše onda učiteljica, napiše njihovo ime gore. Ovo je šema za sabiranje konkretno, isto se tako radi za oduzimanje brojeva. E, sad ćemo da vidimo kako se oduzima. Recimo, ako imamo 34, napišemo 34, jel tako? Samo polako, ajmo, 34 plus 58. I sad, to je 34 plus 58. Koliko je 4 plus 8? 4 plus 8 je 2, a jedinica ide u raketu da bi raketa išla gore. Vidite kako su to oni lepo uradili, znači pametni ljudi. I sad sabiramo 1 plus 3 plus 5. Koliko je to? 9. 90. Tako je. I koliko je 34 plus 58? 92. 92. E, mi ćemo sada to da radimo bez ove raketice i bez papira, samo vizualno u vazduhu. Znači, bez ikakvog papira, bez pisanja, bez obzira što je ovo jako lepo, za decu zanimljivo, mi ćemo to raditi u vazduhu da bi dete moglo vizuelno rukama da sve to zamišlja i pokazuje. Time se radi strahovito ojačavanje dečijeg mozga, jer deca razvijaju vizualizaciju koja je ključna za uspeh, to je i koristio Nikola Tesla.